bio. Evo ti kumašina, dogovorite se. Ispo je šina Stanisa. Stanisa se pokazao. Čašu, na zdravi stanu svatu. Naravno, budemo vidjeli u hladu. Dalje ne ukradu. Podigni kume čašu, na zdravi starom svatu. Čevere čuvaj bionu, da je ne ukradu. Vi se fatajte svadbe ljudima. Mićo, idemo dalje. Mićo, smiješam se. Evo ti kuma. Neće ti proći, Mićo. Drse kuma, drse kuma. Ajde, idemo dalje, Mićo. Čuli smo ovu temu. Ne, moram da ga to reći. Janjuše, žena došla sa abortusa četvrti dan, a ti je napadaš za plasmane. Posviđali smo se, rekla mi je nešto što mene jedino može da povrijedi. Onda sam rekao šta sam rekao, stojim iza svake riječi koju sam rekao i ništa ne poričem do kraja. Ne zanima me uopšte ništa. Dobro, svaki dan spominje moje plasmane. Nema gram empatije prema tome što si ti proživala. Nema empatije, nema ništa. Onaj čovjek jednostavno to ne osjeća. On kao da ja nikad nisam bila trudna. Rekao je ovdje da sam ja ostala trudna zarad realitija. Šta više reći o tome? On samo sebi na svojim odgovorima, sa svojim odgovorima, on daje gledaocima odgovore. Eto. Majo, pitanje za tebe. Na koga se odnosila rečenica koju si na Rajskom ostrvu rekla Urošu? Ne ženi se, znaš već ko da ja uskačem u jezero. I zar tim ne ponižavaš ponovo Stanislava? Da, rekla sam. Na koga si mislila? Pa bila sam ironična, šalila sam se Mašom. Zato što je prvo nešto su se sprdali oko trbušne plesačice. Tu su izlazili, pokazivali mi jao kao hvatali se za glavu. I onda je Uroš rekao, ajmo sad u jezero, ajmo sad u jezero. Ono sam rekao, pa ne ženi se, ne znaš... Kako je bilo, ne ženi se... Ne znaš ko. Ne znaš ić ko ili tako nešto. Misli se na Filipa. Pa šalila sam se, da. Bila sam onako ironična, poluironična, ali sam ušla na kraju. Tako da, ovaj... To je bilo na kontu toga kada su izašli ostali ljudi i pokazivali za trbušnu plesačicu i onda sam ja namjerno to rekla. Ali nije to bilo ništa sad u nekom smislu, ne znam, ponižavajućem ili nešto, nego je bilo onako poluironično. A stvarno misliš da ti neko veruje sad? Pa stvarno me ne zanima. Ja pričam ono što ja mislim, Mašo. To je to. Mene da nešto interesuje, ja sigurno ne bih 3 mjeseca pred kraj reality ulazila u odnos. Nego Uroš, ajmo. Onda sam mi rekao, pa ne znači, nisi, ne znam, ja ko sada uskačem u jezero. Uroše, je li ti delovala iskreno? Da, pokaži mi jednu trenutku. Ja sam delovala iskreno, u tom trenutku je tada da ponizi Stanislava i mislila je o Filipu caru, ali dobro, kasnije uskočila u jezero, tako da... Ali u tom trenutku da, ona konstantno, mislim, to i Stanislav zna i dok su bili u toj nekoj vezi, potencirala je na lemure, citirala je izjave od Filipa cara, tako da non stop je govorila, pre neki dan je govorila za tu svadbu u subotu, rekla je, moja drama puno košta, ne pravim ja drame za svakog, tako da eto i tad je isto na tom Rajskom ostrovu to pomenula. Ja ne bi ni rekao, ajmo Maju u jezero, ona je mene smarala pre devojčke i momačke večeri, da uđemo, da budemo sirene. Eto, ja sam popio pa sam rekao, ajde Bože. Ali jeste, u pravu si gledoci, iskrena je tad bila i nije uopšte bila tako što ironično. Ok, završili smo. Hvala. Ajde, čekaj. Nisam tako rekao.